Da mogu. Otkini deo mene, dao bih i više da mogu. Samo u očima tvojim želim da hoću da mogu. Uzmi i više od toga. Za tebe sve mogu. Meni ništa ne treba, samo kad davati mogu. Dobit ćeš celoga mene. I to ti pokloniti mogu. Samo da učinim tebe srećnom da mogu. I više od toga bih hteo. Samo da mogu, dvostrukog sebe bih dao da mogu.